serija, to je za španska mene i za tebe. Serija. E, sad ide druga španska serija. Sad ide Čerke. Znaš šta, da ti kažem... Glava me se bolila. Od čega? Od serije? Ne znam, boli me glava. Od uzbuđenja? Strese. Koji stres? Jeste raspravili neke stvari? Znaš šta sam ja došla zaključka? Da ste, kako će se učvrstiti ova veza? Kako? Prsten da padne, verite. Aj, ne seri, budale. Molim? Budale. Ja ti kažem. Sigurica da bude sigurica. 48 sati svadbu zajedno. E, biće, tu ćemo da napravimo svadbu. Znaš kako će budeš mlada, lepa? Možda zamisliš? Ne. Kao kraljica ima da te napravimo. Sad ću njemu da kažem. Gde odavde ovo sedeš? Mani se, nemoj da pričaš tako, pa će da se istripuje, molim. Ko da se istripuje? Gde ovaj, gde odavde uzeti ovaj sedeš? Tamo se Zašto? Sede. Ovde sada? Dobro. Glava me zabolela. Što te zabolela glava? Ne znam, u pola devet sam legla. A šta, a si vilenila ovde? Ne! Nego šta si radila? Pričali. Ja sam otišla da legnem, ti si mi se iskrala iz kreveta i došla si vamo. Pa šta, nisam mogla spavam, bila sam sa njima ovde prvo. Da. Da. I onda smo ušli tamo, oni su svi pravili haos, a ne ja. Ma oni su lupali vratima. Ma nema. Ulazili 150 puta, nema. Ne ja. Ma nema. Pričaju gluposti. Koje gluposti? Nisu pravo uopšte, kogod da ti je rekao. Ma ja znam šta ti možda uradiš. Ja imam oči ovde, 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 ovde i ovde. I kad spavam, ja vidim. Nemaš od mene ništa sakriš, sam ti ja rekla. Nemoj da se uopšte trudiš da sakriš nešto od mene. Ja sve saznam. Šta su pustili? Kako je počeo snimati? Tu da se vačarite tu i onda pustili su seriju Majke i Čerke. Ne, kako je počelo? Tako ovde kako vas dvoje se ljubite i fatate se. Bože, sačo. Kaže, Sanja, samo da znate na TV-u ste. Tako što došla da vam kaže? Da. Zajebala stvara. Viš, kako neko odmah potrči da kaže jebat? A teli smo da vidimo. Pa šta je možda se desi? Pa da vidimo šta radite. Pošto je rekao sinoć, neće se pomiri s tobom. I sa mnom pričao do pola osam o tebi. Sa njom. I onda demantuje sam sebe. Lažem sebe da mogu bez tebe. E, to je to. Onda nema... Zato treba to čvrstiti. Verenički prsten. Au, jebote, mnogo mi boli ova strana glava. Verenički prsten ovde mora da padne. I svadba. Znaš kako ćemo svadbu da napravimo? Čutim. Spektakl. Za pamćenje. E, teli ste 48 sati svadbu, dobit ćete. Pa će sudaš. Mi se udala za njega, aj prizni. Da, ja neću razmišljam o tome sada. Što? Zato što imam polemiku o tome kako ćemo u vezi. Pa ko se venčaš, to je sve drugo. Posle venčanja je druga priča. Nema posle cile mile. Evo i kovi, ajde. Anđelo! Dođi vamo! Šta radiš sad? A? Šta radiš sad? Pa pusti ga bre! Ajde da se obučem. Da prođem kroz kuću da pokupim susred motor. Pusti ga šta, neka priča. Šta je problem bre? Onda si mi tako nadrkana. Glava me boli, evo te strahovito. Idi ovaj tableto neko da... Cela ova strana ovako. Pa ti ćeš ovde da glajzniš. Garant. Verujem ili ne. Šlog će da me strafi. Ma da ćeš log, nego ćeš da glajzneš. Psihički. Pa to. Od budalaštine. A otišla si u krevet, sinoć, sam. I iskrala mi se iz kreveta. Nisam mogla spavam šta da radim. Mm. U krevetu. Lezi. Nego si džuruntije pravila. Nisam pravila kako džuruntije, bre. Bila sam ovde, zajebavala se s njima. Ko je bio? Nabroj mi. Zorana, Bane, Sanja, Marijana, Nadežda, Jackson i ja. Juuu, koja je ekipa? Pa to ti kažem, zato su lupali oni, a ne mi.
Medolino, vidiš li ti ona majka i čerka i druga čerka? Gledaj ono. Evo, čerke. Jel imaš ti, Medolino, problem sa čerke koja ja sam moj čerko? Nemaš, a? Joj, evo to, ovo će da moći, ovo te uveš paska se sisa, ne znaš šta je ovo. Ovo nema na mapi. Ovaj reality, to nismo zajebali, ono, znaš kad je bilo, ono, Subašić i ono, ko je, ovamo, u ovim, na Hjepiju. Subotić. Znaš kad su ova, sa onim... Karađorđe. Da. Subotić. Debre, oni su nula. A mi ne smo, ma nismo mafijaši mi. Mi smo normalni. Pa dobro, ali kao koliko se pompa onda... On ne može bez tebe. Ko? On ne može bez tebe. On ne može bez tebe, Teodor. I onda od ništa napravite svađu za glupost. Verujem. Kako me boli, pičko? Bosa, gola. I što kaš samo njednom pustili? Čujemo tebe da se ceriš tu i disanje i... I ode vas dvoje na... Jo, koji retardi! Jao, Bože, moguće to? Moguće, da. Sve moguće. Jebem ti da ti neko pričao. Da mi neko pričao. Kad sam se ja rodila, da ću onda se... Ne, ti si malo od skandala, ne verujem. Ali od malena, od kad sam te začela. Od kad sam te začela. Majke me, samo praviš sranja. A nema tu kod mene sitnice. No, samo skandale. Sam te razvala malo od skandala. Ovo trebalo, ovo je javiti, ovo sa me, gledajte šta. A tebi, a meni? Šta biš kako Sava i Sead sad kući kad to gledaju? Nije im dobro. Pa gde im dobro? Uključenje. Pa gde im dobro? A dobro, šta, Sava razume to. A tato, šta će jadan? To si dobro rekla, šta će jadan? Gleda pa se čudi čudom. Ne znam. Bože, da mi je neko pričao kad sam ušla ovde da će ovakva vrka da se napravi. Ja mu ne bi verovala. Nije. Menti se. I ja. Ja sam blesava. To je moj problem. Znam ja ko je... Ja nisam normalna u stvari. Ne da nisi normalna, nego si brljiva ti. Ti si brljiva. Razumeš? Idi tamo, ajde. Ne, odmah, idi ajde tamo. Bre, pusti ga. Da. Da si srećen? Šta plačeš sad? Ne plačem. Da si srećen? Da. Onda nemojte to da radite, te gluposti, bre. Nemoj da se kidamo bez potrebe. Ako se volite, onda se volite, bre. Boli je glava. Od stresa, od uzbuđenja. Udara je te ovaj... u glavu hormon želje. Šta? I seksa. Ajde, ne lupate. Skočila ti krv. Pa i to jeste. Pa jeste. Pa
Ajde, idi, druži se, molim ti. Ajde, ne druži, zasedite tu, idem ja radim neki posao. Ajde, lepo vreme, izađi napad. Da, ajde malo na vazduh i se onik da dobiješ. Ajde, udišemo piliće. Ne, pusti me da iskulira malo, glava me boli, pa ću da izađem napolje. Ne možeš napolje kad budeš izašla na kiseonik da se prošetaš malo. Iskulirat ćeš ovde i smrdi, zagušljivo. Ajde, ovde mi smrdi, zagušljivo i vazduha nema. Evo sad ću, čekajte. Neću to čekaj da prođe, ajde izlazi napolje. Ajde, izlazi iz ovog smrada. Što malo ne otvorite da se izluftira ovde? Ajde, tebra. Čekaj. Baš što bi rekla ova tebra. Žiža. Malo vazduh duđe unutra. Hvala kisne. Evo, čestitam. Udeš samo, znaš. Šta je ti sad? Šta je sad? Pa ništa, došao mi. Ha? Došao mi je. Ne znam. Ti sad prvo radi. Smopi. Kako pisam, šta ne zvonim? Strašno, strašno.